U Niškom naučno-tehnološkom parku juče je počela globalna nedelja preduzetništva, tako se zove zapravo. Šta znači, kome je okrenuta, kome je namenjena, o čemu se razgovarali, o čemu će se razgovarati, o tom između ostalog pričam sa mojim narednim gostom, ne mogu da zaobiđem ni Lisabon, to mi je nekako jako zanimljivo što se tamo dešavalo. U svakom slučaju, moj gost danas, pomoćnik direktora naučno-tehnološkog parka, Miloš Gorzanović. Miloše, dobar dan, dobro mi došli. Dan i vama i vašim gledalcima. Ja malo pre vam kažem, vi nestajete kod vas, malo pa se nešto dešava, važno dešavanje, koliko sam ja vidjela, okrenuto malim i srednjim preduzećima i okrenuto trgovini sa azijskim zemljama. Sam ja u pravu ili nisam? U ovom trenutku da. Da, samo u ovom trenutku, dobro. Inače, razvoju inovativnog starta preduzetništva u regionu Južne i Istočne Srbije uopšte. Ali juče je zvanično počela potpisivanje memoranduma o saradnji između NALED-a i Naučno-tehnološkog parka o realizaciji projekta koji se kod nas popularno zove Pop-up Export Hub, a čiji će delovanje u naredne dve godine do kraja 2026. obuhvatati i nedelje izvoza. Ove nedelje se inače obeležava globalna nedelja izvoza u celom svetu, zbog toga smo i odlučili da to pokrenemo sada. A u Naučno-tehnološkom parku ove sedmice, od juče, danas i naravno sutra, biće nedelja izvoza posvećena izvozu na Daleki Istok. Mi smo juče krenuli sa panelima gde su ljudi koji su imali iskustva poslovanja iznosili svoje argumente. Danas su već krenule radionice, imali smo uključenja uživo iz Kine, imali smo ljude koji su ovde uživo dolazili da rade sa našim kompanijama i svim onima koji su se prijavili, bili su zainteresovani. A sutra već imamo predstavljanje tržišta u Japanu i u Južnoj Koreji, koji su takođe interesantni našim kompanijama. Inače, nedelja izvoza je namenjena sa jedne strane start-upovima, koji su naša primarna delatnost, a sa druge strane svim malim i srednjim preduzećima koji žele da se oprobaju na tom tržištu ili već tamo rade. Ali sad ja moram da vas pitam, izvinite što vas prekidam, ali imaju kapacitet mali i srednji preduzeći i start-upovi da izađu na jedna takva tržišta kao što su Kina, Japan, Južna Koreja, s obzirom na to da znamo da su to velika tržišta? Ona svakako imaju kapaciteta zbog toga što to što jesu velika tržišta ne znači da oni treba da podmire celokupno tržište. Dobro, celu Kinu, pravo ste. Već određene segmente kojima se oni bave. Ono što mi u Naučno-tehnološkom parku znamo jeste da postoje mala preduzeća, start-upovi koje već imaju proizvode ili usluge koje plasiraju na ta tržišta, tako da je ova nedelja izvoza u stvari prilika da oni koji to već rade se pospeše da to rade još bolje zbog toga što su teme koje će se obrađivati ili su se već obrađivali u toku ova dva dana takva da im pomažu da unaprede svoje poslovanje, odnosno da one koji su možda tu na korak od toga, ali ne mogu da donesu odluku, da sa jedne strane možda čuju nečije iskustva, sa druge strane stupe u kontakt sa ljudima koji su to već radili, pa možda razmisle da naredne godine ili one druge plasiraju svoju robu na ta tržišta. Kao što sam rekao, ova nedelja je plasirana za Daleki Istok. Mi ćemo tokom 2025. i 2026. odraditi još svake godine minimum još po dve nedelje izvoza koje će targetirati neko drugo tržište, jer je ideja da se kompanije iz regiona Južne i Istočne Srbije ohrabre da krenu da izvoze svoje proizvode, jer je generalno naš mentalitet ovde na jugoistoku takav da volimo da radimo... Ko će u Kini nama baš naše proizvode? Da pokušamo, a činjenica je da smo mi kroz Naučno-tehnološki park videli da to može. NALED kao naš tradicionalni partner kroz Stratec program koji je podržala kompanija Philip Morris je prepoznala to, imajući u vidu da sarađujemo već godinama i da postoji dosta grantista iz ovog regiona koji su dobili kako podršku Fonda za inovacijalnu delatnost, tako i StarTech programa. 30% kompanija koji su članovi Naučno-tehnološkog parka su u prethodne 4 godine dobili neku vrstu te podrške i oni su primetili da ovde postoji potencijal, ali da se to ili slabo koristi ili da su naši start-upovi ili mala i srednja preduzeća stidljivi, ako tako mogu da kažem, da bi se osmelili na takav jedan poduhvat, iako imaju kvalitete za tako nešto. Imaju kvalitet, jel tako? Dobro, zašto je zainteresovano azijsko tržište? Da li su to naše IT usluge ili i roba koja se proizvodi kod nas? Šta kažu ovi koji su već uspeli da
osvoje deo tog azijskog tržišta? U ovom trenutku, barem iz ovog domena iz koga ja dolazim, su u pitanju IT usluge, odnosno raznovrsne vrste aplikacija koje se proizvode, a koje mogu da se plasiraju u bilo koji deo sveta. Činjenica je da je Niš plodno tle, da imamo takozvani inženjerski gen, da ovde već decenijama se radi na polju i elektronike i ovoga što se danas popularno zove IT, odnosno inovaciono-komunikacione tehnologije, i da ima proizvoda koji su globalno primenljivi, što jeste poenta, samo je pitanje da li ćete ga prevesti na jezik zemlje u kojoj izvodite i da li je on skalabilan u smislu da može da se prilagodi tržištu i da se tamo plasira. A to svakako sve više i više start-upova, konkretno imajući u vidu da dolazim iz te sfere, gleda da njihov proizvod rešava neke probleme koji mogu da se internacionalizuju, odnosno da se predstave u što više zemalja sveta, da ne budu usko povezane samo za određena podneblja ili za određene sfere poslovanja. Aha, dobro, ova globalna nedelja preduzetništva trajaće do čitave nedelje? Ne, ona se suštinski zove nedelja preduzetništva, ali traje, ova prva traje od 18. do 20. novembra, praktično završava se sutra, i tokom te nedelje imamo nekih 15 aktivnosti koje se dešavaju u tri dana, koje su, kao što sam rekao, raznolike, radionice, paneli, predavanja, mentorske sesije. Aha, dobro, konkretni kontakti sa osobama koji su tu. Tako da je to samo početak. Suštinski sve kompanije koje su se prijavile, ima ih 30 koje, recimo, u ovom prvom talasu, iako smo tek počeli, a znamo da je svaki početak težak i da se ljudi teško odlučuju da načine prvi korak, će imati mogućnost da ostanu sa nama i sa NALED-om u kontaktu i da kroz taj Pop-up Export Hub nastave da razvijaju tu ideju, ili da, ukoliko žele da u nekom trenutku se osmele da osvoje neko tržišta koje ćemo, ne samo ova dalekoistočna u ovom trenutku, nego ona koju ćemo obrađivati tokom naredne dve godine, moći od nas i od NALED-a da dobiju podršku da tako nešto urade. Aha, dobro. Kažete, ima takvih kompanija, je li tako? Tako je, mi već imamo u parku kompanije koje... Kod nas, u naučno-tehnološkom parku. Koje posluju ne samo sa dalekim istokom, već i sa Bliskim istokom, sa Amerikom, a Evropa je već tržište koje tradicionalno funkcioniše. Zato je i generalno nekad dolaze i ljudi, i stranci, ovako uopšte i naši domaći. Naučno-tehnološki park suštinski ima radno vreme koje je u nekom dnevnom periodu, ali svi naši članovi imaju pristup parku 24 sata, zbog toga što rade u različitim vremenskim zonama ili u zemljama koje funkcionišu drugačije od naše. Ja, na primjer, dok nisam počeo da se bavim ovim poslom, nisam znao da je u Izraelu, recimo, petak neradni dan, a nedelja radni. Tako da firme koje rade sa Izraelom, na primjer, one moraju da dođu u park u nedelju zato što tad njihovi saradnici ili poslodavci rade. Tako da je zanimljiv taj svet, je suštinski park. Nikad ne spava, uvek ima neku u parku koji radi zbog različitih vremenskih zona ili različitih praznika ili dana u nedelji kada se radi. Pa dobro, jako je zanimljivo to kod vas. Jako je ovo zanimljiva tema i ja, kada očekujete rezultate svega ovoga što ste sada radili? Pa to nije... Je to moguće, da je to merljivo uopšte? To jeste merljivo, ali ne na kratke staze. Znači, očekujemo da tokom naredne godine, u drugoj polovini godine, dobijemo neke konkretnije rezultate. Mi ćemo, nadam se, na proleće odraditi drugu nedelju gde ćemo targetirati neko drugo tržište. Mi već sada, malo pre smo imali sastanak sa kolegama iz NALED-a, ono što je veoma bitno i što jeste metodologija koja se primenjuje u start-upu, gledamo feedback i odmah gledamo šta je ono što možda treba menjati u naredno, jer prvi je sada organizujemo prvi put. Uvidjeli smo možda i neke greške koje smo napravili i možda, ili smo možda vidjeli da bi nešto možda moglo biti bolje. Tako da ćemo usavršiti procese koje proizvodimo, a nadamo se da će rezultati biti merljivi već u drugoj polovini sledeće godine, jer, kao što sam rekao, teško se ljudi odlučuju na tako nešto, ali ima zainteresovanih i nadam se da ćemo uspeti da ih u prvoj polovini naredne godine, po znacima navoda, ubedimo da krenu, da idu. Da ih ohrabrite, s obzirom da imaju podršku. Tako je. I vas, pretpostavljam, i NALED-a, i tih ljudi koji su već počeli i krenuli u osvajanje tog tržišta. Pitam da li je merljivo i kada očekujete rezultate, jer mi je jako zanimljivo. I očekujem kada krenu rezultati, kada stignu rezultati, da dođete i da pričamo o tome, jer mislim da jeste to sve važno, da mi to možemo. U pravu ste, samo nam je potrebna hrabrost, što je lepo iz ovog ovako, iz fotelje pričati. Da, dobro.
Šta se dešavalo u Lisabonu? U Lisabonu je protekle nedelje bio Web Summit, to je svetski sajam start-upova i ideja koje se većinski vezuju za Web3 blockchain tehnologije koje su svima poznati kao kripto varijante, ali je vremenom to preraslo tu početnu ideju. 70.000 ljudi iz celog sveta je bilo prisutno u ta 4 dana u Lisabonu, 5 sajamskih hala. Srbija ove godine prvi put imala svoje ostrvo, kako se to zove, svoju kuću gde su se okupljali startupovi. 60 startupova iz Srbije je bilo prisutno, 7 iz naučno-tehnološkog parka. 4 startupa su prošla kroz proces koji je bio organizovan od jula do septembra, koji smo isto promovali se i na vašoj... 4 Niška. 4 iz naučno-tehnološkog parka, plus još 3 naše kompanije su ovako učestvovali, ali država je ove godine kroz Privrednu komoru Srbije podržala učešće 24 start-upa na Web Summitu. To je bio proces koji je trajao od jula do septembra. 80-ak start-upova se prijavilo, 50 je prošlo u drugu fazu. Od tih 50 odabrano je 24, od tih 24, 4 su bili iz Niškog naučno-tehnološkog parka. Oni su njima obezbeđivali mogućnost učešća na samom summitu, kao i prostor, štand gde bi oni mogli da se predstave. Naučno-tehnološki park je pokrio troškove svih svojih start-upova što se tiče prevoza i smeštaja, a takođe je smo koleginice i ja kao deo delegacije vodili, po znacima navoda, te startupe tamo. Imali smo nekoliko pitch sesija, panel na kome smo učestvovali, ostvarili smo brojne kontakte. Već ja sam bio i prošle godine u Lisabonu, već se vidi napredak, ono što kažete, merljivo u odnosu na prošlu godinu. Jer prošle godine sam, ja ne znam, video desetak ljudi iz Srbije koji su bili na sajmu, a sada ih je bilo preko 100, što znači da su oni prepoznali značaj sa jedne strane, sa druge strane je to prilika da se povežete sa ljudima iz celog sveta. Kao što sam rekao, 70.000 ljudi iz celog sveta je bilo u Lisabonu. Bilo je i organizovanje investitorskih večeri i direktnih sastanaka, jer vi tamo kad dođete se konektujete na platformu i predstavite sebe selektovanjem toga šta, čime se bavite i šta radite, i onda vas ljudi automatski zovu, šalju vam notifikacije koje ne poznajete, zakazuju vam sastanke, imate mogućnost da sa njima dogovarate neke poslove ili uspostavljate saradnju. Da smo bili uspešni tu? Ja se nadam da jesmo, imajući u vidu da su sve naše kompanije izmamile interesovanje određenih investitora iz sveta. Interesantno je da je, recimo, jedna naša kompanija Well5 koja se bavi, koja je proizvela softver za razgovor imaoca kućnih ljubimaca sa svojim kućnim ljubimcima, da kao možete da prenosite osjećanje. Ona je bila, recimo, najinteresantnija. Takođe je predstavljena i platforma City & Me, koja promoviše zdrav život, šetnju, vozenje bicikla, sadjenje drveća. Zatim tu je bila kompanija Archfix, koja je izmislila aplikaciju koja pomaže roditeljima da njihova deca prebrode problem ravnih stopala, odnosno kroz skeniranje njihovog stopala na osnovu medicinskih iskustava im preporučuju vežbe koje oni treba da rade i nakon toga prate svoj razvoj. A to je bila i kompanija Guidelights, koja je izmislila digitalnu recepciju koja može da omogući manjim hotelima koji nemaju, recimo, mogućnost da zaposle noćnu smenu, da se sve reši digitalno, da vi kad dođete, očita vam se preko aplikacije, sve dobijete i ključ i rezervaciju i sobu i sve što završavate. Tako da su naši... Sve jako zanimljivo. I to su sve firme koje su potekle i koje jesu članovi naučno-tehnološkog parka, koje su smislile nešto što je globalno zanimljivo, da tako kažem, imali su mogućnost da to da predstave i nadamo se da će uspeti da prošire svoje kapacitete i da pronađu ljude koji će uložiti u njih, a upravo i forum, summit, izvinjavam se, bio prilika za to, zbog toga što su oni pičuvali, odnosno prezentovali svoje ideje pred investitorima, gde se vrlo konkretno kaže koliko para traže i zašta traže. Kod nas je srpski mentalitet je takav, naročito na jugu, da nas je sramota da govorimo o tome da nam treba, a poenta ovog summita jeste upravo bilo u tome da neko kaže šta nudi i koliko mu je potrebno
pomoći te finansijske da bi mogao da ostvari te svoje snove. Da, i lepo je, pokupi se i iskustva i dobiješ, verovatno, vidiš što drugi rade pa nekako uporediš i svoja iskustva dopuniš time. Jako mi se dopada to za komunikaciju sa kućnim ljubimcima. Ja sa svojim komuniciram na engleskom, eto baš mogla i tu našu neku aplikaciju. Dobro, šta ste mi doneli? Ovo je knjiga, imajući vidio da je vaš prethodni gost govorio o Niškom sajmu knjiga. Naučno-tehnološki park je dopunio svoj portfolio aktivnosti i ove godine ušao i u sferu izdavaštva. Ono što smo mi primetili jeste da ne postoji dovoljno adekvatne literature na srpskom jeziku kako bi ljudi koji bi želeli da se otisnu u start-up vode možda krenuli u to. Zbog toga smo preveli nešto što se po znacima navoda zove Biblija za start-upere. To je priručnik za start-upere kako smo ga mi u Srbiji preveli, za koje smo otkupili autorska prava, koji su napisali Steve Blank i Bob Dorf, ljudi koji su imali preko 15 start-upova u svetu i koji predaju o start-up preduzetništvu na američkim fakultetima. Evo ja sada uzem i da pokažem ovako. To je jedno obimno štivo od preko 600 strana koje uvodi u naš jezik i u naš sistem nešto što se u engleskoj zove customer development, odnosno razvoj kupca, ukoliko bi kako smo ga mi to preveli, odnosno činjenicu da oni koji kreću u neki biznis treba da shvate da kupac neće da dođe do njih, već da oni moraju da odu ka kupcu i sve načine i sisteme kako se razvija kupac, odnosno kako da proizvedete nešto što neko želi da kupi. Možete vi imati najbolju ideju na svetu, ali možete biti samo zaljubljeni u nju, ali ako ona ničemu ne služi ili ne rešava nikakav problem, ona će ostati samo na nivou ideje ili izumiteljstva, ako tako mogu da kažem, a ukoliko ne može da se komercijalizuje, nema nikakvu svrhu. Mi smo promociju te knjige imali na Beogradskom sajmu krajem oktobra. Za 28. novembar u 18 sati je zakazana promocija na Niškom sajmu u Hali Čair. Pozivam sve gledalce koji su zainteresovani za ovu tematiku da dođu i da čuju priču. Mi ćemo o knjizi govoriti sa uspešnim niškim preduzetnicima i start-uperima koji nisu imali priliku da imaju ovakvo štivo, ali će podeliti svoja iskustva i govoriti o tome koliko je potrebna podrška. Znači, jedna je stvar podrška koju vi imate kao finansijska, o kojoj svi sanjaju, ali nije vam dovoljno samo da imate novac, potrebno je da imate i stručnu podršku, a svakako ukoliko imate pored sebe nešto što se zove priručnik, što možete listati svakog dana, daće vam dodatnu vrednost. Mi smo se zbog toga potrudili da ovo obimno štivo koje nije do sada postojalo ne samo na srpskom jeziku, nego uopšte na Balkanu se do sada nisu bavili time, koje je bilo svetski bestseller koje je potekao iz Amerike, prevedemo na srpski jezik i omogućimo svim ljudima koji žele da možda pokušaju da se oprobaju u ovome ili imaju neku ideju da možda lakše prebrode te neke prve korake i shvate kako u stvari treba da razmišljaju. Da, da shvate što im čeka zapravo ako se upuste u sve to. Ovo je prvo delo koje je iz vašeg tog novog segmenta izašlo, tako je, iz vaštva. Pretpostavljam da ćete nastaviti s tim. Tako je, mi smo u pregovorima za još dve knjige. Za jednu smo kupili autorska prava, za drugu ugovaramo, tako da ćemo u toku sledeće godine izdati još jedno, a možda čak i još dva dela koje dopunjuju praktično to i to delo i moći će da predstavljaju neko sveto trojstvo, ako tako mogu reći pod navodnicima, kao vodiče za one koji žele da pokrenu svoj startup. Mnogo vam hvala, Miloše, što ste danas bili moj gost. Ja vam želim puno uspeha, već ga imate, ali nekako drago nam je kad vidimo da se širite i da ste uspešni, sve uspešniji i uspešniji u onome što radite i što pružate podršku, evo i na ovaj način, putem priručnika, ljudima koji, mladim ljudima pre svega, koji žele da se oprobaju u tim preduzetničkim vodama, se to tako kaže, ja nisam uopšte... Tako je, mada reč preduzetnik u našem jeziku i u svetskom jeziku ne znači isto, ali i u tome imamo... Pa ne, kod nas se preduzetnikom smatra svakako pokrene bilo koju vrstu samostalnog biznisa i registruje radnju gde ima slovo PR u svetu. Preduzetnik, ono što i objašnjavamo u ovoj knjizi, mi smo imali dosta, da kažem, fus nota gde smo trebali da objasnimo neku razliku između termina u svetu. U svetu je preduzetnik onaj koji stavlja sve na kocku, koji napušta svoj posao, ulazi u neki novi biznis i daje sve od sebe,
preduzimljiv je da uzme i da uradi, da postigne, da dođe do svog sna, makar u njemu i padao nekoliko puta. U Srbiji, nažalost, još uvijek postoji sramota po značajima ali sramota je ne uspeti. Ako neko počne nešto pa ne uspe, to je inače sramota. Inače, i Bob Dorf i Steve Blank su imali, recimo, od 7-8 startupa koji su pokrenuli, pola od njih su bili neuspesi, ali su ove druge polovine bili veliki uspesi. Dobro, su stitili iskustva i onda da, dobro, eto, to je, da, naš mentalitet, ja mislim da je najveći problem nama, sve ostalo imamo znanje, imamo želju i volju da radimo, malo nam taj mentalitet pravi problem, ali dobro, i to ćemo da rešimo. Mnogo hvala što ste danas bili moji gosti. Miloš Grzanović iz Naučno-tehnološkog parka, pomoćnik direktora Naučno-tehnološkog parka, moj poslednji gost za danas bio. Do Dagije idemo, pa se pozdravljamo za danas.